Evo me, nalazim se u hali u kojoj će 4. novembra glave da lete. To je jedna glava samo, to je glava mog protivnika koji mi se jako zamerio jer mi je čačko ljude koji nije trebao da čačka. Jedva čekam da dođe taj trenutak kada ću ga pred svima vama urnisati od batina jer to je zaslužio. Nije zaslužio gram poštovanja. Prethodni meč je bio surov, ali ovaj će biti mnogo surovije. Tako da zapamtite dobro ovo mesto, ovde će pasiti krvo proliće za mesec dana. Voli vas Bojković, samo ljubav.